Izdavačka kuća Mladinska knjiga jedna je od onih koje brojnim akcijama i priredbama izlaze u susret ljubiteljima knjige. Jedna od takvih akcija održana je za vreme uskršnjeg praznika u tržnom centru Mercator, gde se nalazi knjižara Mladinske knjige, a gde su se autori Mladinske knjige, pisci, družili sa najmlađima. Evo kako je izgledalo to druženje. Evo jednog vaskršnjeg susreta sa najmlađima u Novom Sadu, pa kako je prošao ovaj? Prošlo je fenomenalno, zaista klinci su fantastični, evo sve u 16 crtaju, boje, pišu, fenomenalni su zaista. Kakve su reakcije na vašu knjigu? Ne znam šta mi... Reakcije su odlične, deca su vrlo znatiželjne da vide kako izgledaju sva ta bića, naročito Andrmolji i Pundravci, to su im posebno zanimljiva bića, mada je zanimljivo i roditeljima, tako da sam vrlo zadovoljan odgovorom, odzivom, stvarno je fantastično prošlo. Šta je zapravo za vas bilo najteže da dočarate? Pa ništa nije bilo posebno teško, nekako, u stvari knjiga je cela bila napisana relativno brzo, zato što kad je to krenulo da se razmotava, jednostavno krenuli su iz našeg jezika koji je bogat tim frazama, samo ono da vrcaju nova bića. Na kraju su morali bukvalno da prepolovimo broj bića jer imamo materijala za još jednu knjigu, tako da će možda biti nastavka jednog dana. A ko su vaši favoriti ili pak favorit? Vizuelno je moj favorit Muk, zato što, mislim, Muk jeste jedno mučno biće i bio je zamišljen kao mučno, međutim, Bojana ga je tako savršeno nacrtala, naslikala, u stvari on je prosto neodoljiv, tako da je na kraju Muk ispao moje omiljeno biće, a ovako realno ne izdrž definitivno. Ne izdrže... Mislim da je meni ubedljivi favorit Zmijožaba, jer ona kao osoba, kao biće pokriva toliko toga da bi se o njoj mogli tomovi napisati i to ćemo ostaviti čitaocima da otkriju. Zašto? Svi likovi koji su kombinacija životinja i ljudi mi se u stvari jako dopadaju. Oni su mi bili definitivno najinspirativniji, prosto onako magični. Kako je bilo sarađivati s Aleksandrom? Dakle, radite na jednoj nimalo običnoj knjizi. Pa, znate šta, stvarno je blagoslov svakom ilustratoru kada ima potpunu slobodu da definiše likove koji se provlače u određenom tekstu, što je meni Aleksandar dao. I ja sam otprilike, svaka moja prva ideja je prošla, svaka mu se dopadala. Bez toga da sam ja njega ispitivala, jednostavno smo se dobro razumeli, tako da je s njim bila pesma zarađivati u stvari. Da. I obrazno. Da, hvala. A u tržnom centru Mercator na vaskršnjoj akciji Mladinske knjige razgovaramo sa gospodinom Miklošem Marotijem, autorom jedne posve neobične knjige pod nazivom Mozgonetke. Pa kako izgleda to treniranje mozga? Pa vrlo je važno još od malena za decu od 3-4 godine da počnu da razmišljaju na svom nivou, a kasnije za školski uzrast i na fakultetu i do celog života praktično mozak treba trenirati. Kod mene su vrlo rano otkrili talenat za matematiku, tako da praktično ove zadatke ja od malih nogu počeo da skupljam. Skupljam i onda kad se nakupilo jedno dovoljan broj komada, onda sam rešio da ponudio Mladinskoj knjigi da mi objave knjigu i tako je nastala knjiga. Da počnemo sa najmanjom decom. Obično ih pitam ovako, koliko vidiš prstiju? I svako dete kaže 5. I pitam sad koliko sad vidiš? I skoro svi kažu 4. Rekao, a kako ovaj ne vidiš? Eto, to je jedna. Znači ima i ozbiljnih matematičkih zadataka, logičkih, ima detektivskih priča da se reši zadatak. Znači za svaki uzrast.